da. Nedovoljno i na granici da bi uopšte mogli da funkcionišemo. Stalno smo se bojali toga što smo probili kapacitete, možda ne bi bilo dovoljno. Za jedan duži vremenski period bili kapacitete trafostanice. Znači, nabavljena su dva funkcijska nova aparata. Oni isti aparati su se ove se otvaraju sve i sve je automatizovano. Mešanje. Svakna servizatora zahteva određen materijal koji je nešto skupno. To isplatimo, mi smo to preuzeli. Pa mi to nemamo.